Dobar dan i dobrodošli, veliki pozdrav od mene. Ja sam Marko Savković, viši savjetnik u ISAK fondu i jedan od trojice vaših domaćina u serijalu podcasta koji novi magazin realizuje s podršku Američke ambasade u Srbiji. Istine i laži, Srbija, Kina, Rusija, dakle tako smo ambiciozno naslovili ovaj naš podcast, a danas ćemo razgovarati sa gospodinom Aleksandrom Miloševićem, koji je zamenik direktora Nove ekonomije, inače dugogodišnji urednik ekonomske rubrike Dnevnog lista Danas, o efektima takozvanih Trumpovih tarifa, odnosno nove trgovinske politike za koju se Sjedinjene države opredeljuju na ceo svet, a samim tim i na našu zemlju Srbiju. Tako da, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili. Podcast kreće sada. Dobar dan i još jednom dobrodošli. Kao što sam u uvodu rekao, naš gost danas je Aleksandar Milošević, zamenik direktora Nove ekonomije i dugi niz godina urednik ekonomske rubrike u Dnevnom listu Danas. Aleksandre, dobar dan i hvala što si prihvatio da budeš naš. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Kao što smo rekli, ono što nas danas najviše zanima jeste tema koja opseda, rekao bih, međunarodno javno mnjenje. Sigurno već 2-3 nedelje u pitanju je, dakle, problem uvođenja tarifa, odnosno taksi ili dodatnih carina na proizvode. Dakle, jedna velika promena u politici, trgovinskoj politici, rekao bih, Sjedinjenih država. Možda da krenemo od pitanja kako ti doživljavaš? Da li negde možeš da pronađeš, da kažem, neko logičko opravdanje za ovakav potez američke administracije? Pa da, to je svakako glavna tema u svim svetskim medijima i u svim razgovorima i političara i svih ekonomista, naročito poslednjih tih par nedelja od kada je Trump izašao. Mislim da je sve iznenadio sa time. Svi su očekivali da će on ići sa carinama, on je to najavljivo, on je volao carine u svom prvom mandatu, pa i u predizbornoj kampanji. Sve vreme on je najavljivo carine i ljudi su računali, dobro, bit će sigurno nešto. Ali ovo što su sada uradili, mislim da niko nije računao. I sada kada se to posmatra nekako, nema tu nekog velikog racionalnog objašnjenja kako se recimo došlo od tih nivoa carina. Naprimjer, Srbiji su uvedene carine od 37%. Po našoj statistici mi bi trebalo da budemo u onoj grupi zemalja kojima je uvedeno 10%, ali po našoj statistici zapravo mi imamo deficit, a ne Amerika u međusobnoj trgovini, ali po njihovim podacima je drugačije. I onda, naravno, ekonomisti su otkrili kako je on izračunao to. Oni su napravili neku računicu gde su uzeli udeo trgovinskog deficita u ukupnom uvozu. Tako, otprilike je to bilo. I jednostavno podeli na 2. Ali to nema nikakve veze. To nije nešto što je prihvaćeno ekonomski, to nije metodologija, to nema neke logike i tako dalje. I onda meni jedino što pada na pamet je da je on namerno odlučio da svima uvedete ogromne carine. I znajući da neće zadržati te carine, da će ih spuštati, ali da bi imao onu pregovaračku poziciju jaču. Ja ti sad uvedem 37%, ti si sad u velikom strahu, panici, tvoja ekonomija pada, staje, ne možeš da izvoziš kod nas i sad ti dolaziš kod mene za moj sto u Belu kuću da moliš da ti ja to spustim. I onda ti ja to spustim ili na onaj nivo na koji su bili, na neki viši nivo, ali ti meni moraš daš dodatne ustupke i na kraju cele te priče Amerika završi sa boljom pozicijom na kojoj je bila i sa manjim spoljno-trgovinskim deficitom, odnosno ona izvozi više ostatku sveta, manje uvozi. Ja mislim da je to ono što je Trump bio originalno planirao da se dogodi i zamislio, međutim nije mu baš tako ispalo. A kako ti deluje? Kako drugi akteri reaguju? Kako reaguje? Naravno, nas zanima Evropska unija, zanima nas Kina, ali jer sam Trump je u momentu rekao da otprilike utrkuju se ko će pre doći i da postoji veliki broj već izraženih zahteva za pregovorima i tako dalje. Kako tebi to izgleda? Pa ne, upravo si, naravno, nama i jesu najvažnije nam je Evropska unija.
Kina nam u ovoj priči nije nama lično direktno kao Srbiji toliko važna kao Europska unija, ali je svako na tom globalnom nivou ona verovatno i najznačajniji element u celoj priči. Pa, kod Trumpa je to sve nekako, sve je priča, sve je propaganda. Da, naravno, male zemlje koje imaju veliku trgovinu za svoje prilike sa Amerikom, oni nemaju drugog izbora, oni moraju da dođu kod Trumpa i da prosto gledaju šta mogu da izvuku i kako je spasu. Međutim, nisu te zemlje one koje Trumpu zapravo prave taj njihov deficit i prave, kako Trump smatra da prave problem zato što on nije manjak. Trumpu su važni Evropska unija i Kina i druge velike zemlje. A te velike zemlje uopšte nisu popustile. Znači, šta smo videli? Videli smo da znači, sve zemlje su izrazile želju za pregovorima. To je normalno, kada vam neko tako dođe do neke promjene, vi dođete i kažete da, mi hoćemo da pregovaramo, da vidimo gde je problem, da ga rešimo. Ali niko od njih, od tih velikih nije došao kod njega i rekao, molim te, spusti mi carine. Šta više? Kina je odlučila da ide potpuno suprotno. Ja mislim da su oni procenili Trumpa da on ceni samo snagu, da on uzdržavanje vidi kao slabost. I Kina je do sada uvek nekako pokazivala tu vrstu suzdržanosti i recimo kada je ranije, kada su uvođene sankcije Huawei-u, ZTE i tim nekim firmama, Kina je pokazivala suzdržanost. Nikad oni nisu recimo uzeli pa blokirali Teslu, blokirali Apple, blokirali druge kompanije koje su mogli da se sruše u bilo kom danu koji su izabrali, mogu i dan danas, pa još uvek nisu. Uvijek su bili suzdržani. Ja mislim da je Trump očekivao da će se ta njihova politika nastaviti i dalje. Međutim, oni su shvatili da Trump to ne ceni, da time njega neće niti impresionirati, niti uspeti da od njega dobiju bilo kakav normalan odgovor na taj način, već da moraju da mu pokažu ko je jači. Ili makar da mu pokažu da su jednako jaki kao on. I šta je uradila onda Kina? Kina je bukvalno ispratila te njegove carine. Prvo je to bilo, sad više nećem cifara, koliko je njima uveo, isto je uveo 30 i nešto, pa su oni to ispratili sa svojih 30 i nešto, pa je onda to digao na, čini mi se, 84%, tako nešto. Kina uzela i ispratila bukvalno isti dan. Sad toliko, on sad njima digao na 120 i nešto, pa sad i tako, i sad na 145 Trump njima, Kina je, ja mislim, njima digla do 125 i rekla je sad dalje je besmisleno i onda sad digne na 700%, mi više nećemo dizati, ostavit ćemo ih na ovih 125, zato što je to nivo, verovatno i mnogo ispod tog nivoa je dostignuta granica gde prosto više trgovine nema. Ja sad jednu stvar tu pokušavam da razumem. U kineskom izvozu ukupnom, procenat, dakle udeo izvoza u Sjedinjene Države uopšte nije tako velik. Mislim, zar ovo nije zapravo, kako bih rekao, onda ovo ima vrlo jaku političku zapravo poruku. I ovo je na neki način, rekao bih, jeste svakako i trgovinski rat. Nažalost, očigledno smo ponovo u nekom vremenu protekcionizma, trgovinskih ratova, dakle ovo je na neki način povratak u 19. vek, ali sigurno ima i političku poruku, zar ne? Da, pa sigurno jeste. Ja mislim, ne kažem, znači Amerika sigurno jeste, mislim ne da sigurno jeste veliko izvozno tržište za Kinu. Kina izvozi u ceo svet, zbog toga je to njima nije većinski on partner kao recimo nama Evropska unija, što je. Znači, Kina je toliko veliki izvoznik da ni jedna zemlja na svetu ne može da apsorbuje njenu proizvodnju, ali zato ceo svet uzima od nje. Međutim, Amerika jeste njima značajna, nije da nije. Ali da, ovo je deo šire geopolitičke priče koja sada ne traje od ovog Trumpovog mandata, koja se primećuje poslednjih 15-20 godina, poslednjih 10 godina se baš onako žestoko primećuje, bar od prvog Trumpovog mandata, možda čak i pre toga, to je nagli uspon Kine. Kina je tamo negde 90-ih bila izuzetno siromašna zemlja, koja uopšte nije bila politički jaka. Njena jedina snaga spoljne dolazila od toga što je to jedna jako velika, mnogoljudna, ogromna zemlja. Onda je ona bila viđena na zapadu u vreme kada je zapad bio na vrhuncu svoje moći. Posle pada Berlinskog zida, kada smo imali Fukuyamu kraj istorije, kada se delovalo da je zapad i zapadni model kapitalizma, demokratije i liberalizma pobedio i dakle kada je na jednom vrhuncu i uzletu bio zapad, on je video Kinu kao jeftino proizvodno tržište.
I Kina je to prihvatila. U svojim reformama, koje su došle posle Deng Xiaopinga, ali tako, Kina je sebe otvorila za zapadne firme. Međutim, Kina nije imala tada ni intelektualnu svojinu, znanje, nije bila ni toliko organizovana, kao danas bila je ekstremno siromašna. I ona je to prihvatila. I onda ceo svet je gledao na Kinu kao na, znate, neke tamo... Radionicu. Radionicu, da sad ne koristimo neke pogrdne izraze, da ne kažem, ali u suštini mi, razvijeni zapad, visoko obrazovani, tehnološki napredan, jako bogat, mi smo ti koji donosimo inovacije u tehnologiji, u medicini, u svim oblastima života. Naravno, mi smo demokratsko društvo, slobodno, i mi ćemo i da izvezemo tu slobodu i u Kinu i u ostatak sveta, a eto, mi ćemo vama doneti napredak time što mi vama dajemo posao, vi nama dajete jeftine džempere i patike, proizvodite, a mi vama dajemo radna mesta da možete u tim svojim radionicama to da proizvodite. I to sve jako lepo funkcioniše i deluje dobro, sve dok je Kina zapravo ona koja vam pravi te patike za $2 po danu plate koju su imali njihovi radnici. Šta se desilo, da sad malo skratim, ali u međuvremenu Kina je na taj način digla iz siromaštva 800 miliona ljudi, više uopšte nije siromašna zemlja, ona je otprilike na nivou razvoja Srbije, bukvalno tu negde. Znači, kada bi se poredilo, sve zajedno, kada bismo gledali po glavi stanovnika, inače, naravno, postoji 17 različitih Kina, imate istočnu Kinu koja je i dalje jako siromašna, imate Šangaj koji je, razvijeni od Manhattana, otprilike, ali u nekom proseku oni su tu negde. I šta se desilo? Dakle, Kina je postala zemlja koja je od plagijatora i od jeftine radne snage postala zapravo predvodnik. Predvodnik u modernim tehnologijama, predvodnik u medicinskim naukama i izrazito razvijenog naučnog i obrazovnog sektora. Njihovi fakulteti su sada izrazito dobri, znači u rangu sa najboljim fakultetima na svetu, Tsinghua i tako dalje. Tada Kina počinje da postaje takmac od nekog ko vama služi vašem daljem razvoju, a istovremeno je to povoljno i za Kinu tada bilo, sada postaje rival. Jer ona sada ima novca i više ne mora da vas kopira i sve manje zavisi od vas. I kada postaje rival, odjednom vi krećete da se povlačite. Ali Kina želi da se, da kažem, svi trendovi koje je globalizacija donela, pa i sama globalizacija, ona želi da se oni nastave. I sad, koji bi bio njihov pristup i koji je zapravo odgovor? Verujem da će Kina težiti tome da ima što otvoreniju ekonomsku razmenu sa drugima, a da će, jel tako, ovaj odnos s Sjedinim državama ostati ovakav kakav je sada. Teško je vidjeti da on može da se popravi. Da, na ovom nekom u jako kratkom roku mislim da ne može, ali vratit ćemo se možda malo kasnije na carine. Mislim da je ova situacija s carinama neodrživa. Ali da, mi smo sada došli u situaciju da Kina želi nastavak liberalizacije, makar u tom ekonomskom smislu je u potpunosti prihvatila i u potpunosti odgovara u ovoj fazi razvoja taj liberalni pristup koji smo mi imali čak i ideološki 90-ih i u prvoj dekadi 2000-ih godina na zapadu, zato što ona sad to izvozno tržište, ona je sad taj izvoznik koji izvozi i svoju tehnologiju i sve ostalo, a nije samo jeftina snaga. Evo, ja sam sad bio u Nemačkoj pre 2 nedelje i tamo imate velike, moderne salone električnih automobila gde na vratima piše NIO. Možda naši gledalci ovog podcasta, slušalci, ne znaju šta je NIO. To je jedna od manjih kineskih firmi koje se bave električnim automobilima. A tu su i druge, znači najpoznatiji onaj BYD, tako koji je veći proizvođač od Tesle na svetskom nivou, samo je to, možda se ne priča toliko često o tome. Posledno vidimo i kod nas polako tu ekspanziju kineskih električnih automobila. Jeste. Ovi su jeftiniji, povoljniji su nego zapadni. Tehnološki su jednako napredni. To više nije ono što je bilo pre 10-15 godina. Oni više ne kopiraju ništa. Oni sad razvijaju svoju tehnologiju, a drugi njih kopiraju. Vi sad imate, recimo, imate direktore Forda koji odu tamo i kažu mi njih sada moramo da sustižemo. Jer ovo više nije tehnologija motora sa unutrašnjim sagorevanjem gde imate Nemačku i Ameriku koji imaju 100 godina iskustva sa tim. Ovo je potpuno nova tehnologija
koja je u velikoj meri IT zapravo tehnologija, moderni automobili, to je sve tehnologija. Ako ne grešim, imao sam prilike to da pročitam negde, zapravo šta je Kina uradila. Videla je da ne može da sustigne Zapad kad je reč o takvim tehnologijama u kojima Zapad ima puno iskustva, već je napravila, otišla je korak dalje i zapravo je uzela tehnologiju koja je tek bila u nekom, da kažem, začetku i razvila je i to danas imamo prilike da vidimo. Zapad se u velikoj meri pomerio ka industriji usluga, da tako kažem, ali i dalje negde postoji ta fascinacija reindustrializacijom, kako će nam ponovo veliki broj ljudi raditi u fabrikama, kako ćemo proizvoditi i tako dalje. Mislim, ta fascinacija postoji i ovde i bila je jedno, rekao bih, vreme, možda i dugo vremena, zapravo jedna od okosnica ekonomskog razvoja ovde. Kako gledaš na to? Mislim, koliko je uopšte realno da mislimo da će nam se ekonomija dalje razvijati na fabrikama samo? Dobro, Srbija i Amerika nisu baš u različitom su stepenu razvoja, pa sad malo nije ni isti put koji je i pred jednima i pred drugima, ali recimo da sad ima gomila tih, kako se to kaže, internet mimova, gde kažu, evo, Trump nam nudi svetlu budućnost da radimo u fabrikama, da sklapamo delove i šrafimo one iPhone-e. To je jako pogrešno, to je nemoguće, jer kada biste, vi sad recimo, što se čini, makar kako on govori da je to njegov ideal, je da prebaci proizvodnju u Ameriku. Vi kad biste prebacili proizvodnju iPhone u Ameriku, jedan iPhone bi vam koštao tipa $5.000 ili više od toga ako bi se sve proizvodilo u Americi, 10.000. To je nemoguće. Vi morate, nije Kina samo jeftino tržište. Samo jeftino tržište radne snage. Poenta je u tome što su tu sve moguće fabrike su tu. Tu je mnogo jeftinija proizvodnja jer jako lako nađete bilo kog dobavljača za bilo šta. Vi to nemate taj ekosistem, kako bi rekli, taj čitav proizvodni kompleks niti u Americi, niti u Evropi. Imate ga u Kini, gde možete jako brzo da napravite bilo koji proizvod koji poželite, gde možete da dobijete bilo koji prototip, gde možete da uspostavite brzu serijsku proizvodnju. Vi to ništa nemate. Vi to nemate u Silikonskoj dolini, vi to nemate ni u Michiganu, niti bilo gde. To je tamo mnogo, mnogo skuplje i mnogo sporije. Zato toga nema. Ja sećam još i Obama imao ideju kad se pojavio iPhone da deo proizvodnje bude u Americi, kada, znate, oni računaju na one isto radničke glasove u onim srednje američkim državama koje su manje razvijene. Mi kad razmišljamo ovde u Americi, mi razmišljamo s jedne strane Kalifornija, s druge strane New York, Washington, a u stvari imate sredinu, onu gde prava Amerika, onako, Iowa, Alabama i tako dalje. I htio će na te glasove da dobije, on je pitao. Kaže njemu Steve Jobs tada, to je poznato, kaže, prosto mu je, ti poslovi se ne vraćaju u Ameriku, pomirite se s tim. I sad kad govorimo, znači, nije budućnost tih jako razvijenih zemalja u toj, kako bih rekao, u toj proizvodnji, u tome da će oni to da... Njihova budućnost je onome u čemu su oni jaki. To je ekonomija znanja, to je da nastave da se bave inovacijama, to su inženjeri, to su lekari, hemičari, naučnici. Da nastave da privlače najbolje i najpametnije po znacima navoda iz celog sveta. Serijsku proizvodnju vi dalje imate dobar deo sveta i van Kine. I Kina sad ide dalje, pa sad raste Indija, pa imate Vijetnam i tako dalje. Da ne govorimo za 20-30 godina Afrika koja još nije ni blizu toga da dođe dotle i tako dalje. Dakle, to je ono što vi trebate raditi. Sad, naravno, postoji i to i ekonomisti tu jesu upravo, pa kažu pomeranje ka uslugama, naravno, stvara veliki problem u smislu bezbednosti, stabilnosti i tako dalje. Jer mi govorimo, ovo je jeftinije proizvoditi u Kini, ali ako vama veliki deo onoga što je vama čini vaš život se proizvodi u Kini, u tom slučaju Kina ima jednu veliku polugu moći nad vama. Ako vam to ukine, a vi nemate ni iPhone, ni automobila, iPhone i automobila, nemate veš mašine, nemate delove za vojnu opremu, nemate medicinsku opremu, to već jeste problem. Čini se da je to upravo, izvini, bio pristup u jednom delu i kod nekih prethodnih administracija i sigurno i Trump o tome ranije razmišljao, to je da se zaštite pojedine industrije koje su takozvano kritičnog značaja, pa se onda dosta govorilo o industriji čipova. Tu imamo, dakle, i značaj Tajvana kao jedna od zemalja gde se proizvodi veliki deo čipova koje mi danas koristimo, ali opet se ovde sada opredelilo za jedan drugačiji pristup. Zar ne postoji sada rizik zapravo da jedna politika koja se negdje i da opravdati bude zamenjena politikom koja nas vodi jednoj vrsti neizvesnosti,
možda i tog trgovinskog rata koji smo pomenuli. Kako ti to gledaš? Pa mislim da postoji veliki rizik da se to dogodi, ali da jedan takav sukob ne može dugo da ostane na snazi, a da se ili da se ne pretvori u neku eskalaciju koja bi se na kraju završila vojnom eskalacijom ili da se ne vrati u neki normalni tok. Ja sam ipak bliže tome da ćemo se vratiti na neki normalni tok, da će ove carine da se povuku i da oni naprave neki dil. Jedno je da vi zaštitite vaše kritične industrije, da prosto znate da ukoliko dođe do nekih velikih poremeća ili neko ko je vaš rival i tako dalje, se povuče da vi možete da obezbedite život u svojoj zemlji ili da imate, osim Kine, da imate, ne znam ni ja, i sa Indijom, da tu malo povećavate i tako dalje. Ali potpuno druga stvar je to da vi mislite da ćete to rešiti tako što ćete dići carine Kini i prosto svojim građanima podići cene svega i onemogućiti im da kupuju robu koja ne može nikako, čak i sa tim carinama, da se proizvodi u Americi i da bude ekonomski isplativa i na bilo koji način prihvatljiva ljudima. Dakle, to je prosto nemoguće i to će i Trump uvidjeti. Recimo, kod tih čipova koji je spomenuo, naravno, recimo kad smo imali sad koronu, korona je ogolila taj problem ne samo u ideološkom smislu, nego vrlo praktično. Kad je Kina uvela onaj zero covid i tako, sve je stalo, ceo svet je stao. Vi ste imali krizu sa čipovima tada zbog koje ste vidjeli da ne možete da kupite automobila, ne možete da kupite kompjuter, ne možete da kupite ništa, jer u sve idu čipovi, čipovi su u Kini, Kina ne može da ih isporuči i imali ste u jednom trenutku zastoj svugde. I to jest tačno. Ali šta Trump sad radi? Trump sada želi da ima neke fabrike čipova na teritoriji Amerike. Ja mislim da je to sasvim u redu da ima, ako mislimo da je to strateški proizvod, u redu. Ali sad imate na široj slici, kada pokušava da pravi otklon od Kine, kada pokušava da zauzda Kinu, koja im je postala rival, Amerika se sve više od onoga što je bio njen liberalizam, što je bila njena osnovna vodlja koju je napravila ovako snažnom kao što jeste, okreće protekcionizmu, jer vidi da više ne može da raste i ne može da zauzdaje Kinu i kontroliše na taj način, nego sad počinje da se štiti. Kad se štitite od nekoga, time što gradite zidu i barijere, vi pokazujete svoju slabost. Ali ajde što je pokazujete, već kada ste pokazali, mi sada znamo da ta slabost postoji. Vi sada vidite da je Kina u naletu i Kina traži liberalizam, a Amerika je u defanzivi i traži da se zaštiti. Pa kaže Kini, ne možeš da koristiš moje čipove. Ne možeš da koristiš dizajn mojih čipova i mi ti onemogućavamo Huawei-u da proizvodi i tako dalje. I vi mislite da ćete zaustaviti Kinu na taj način? Ne, pazite, to je, prvo što je to jako pogrešno, drugo što je to protivno svim ustaljenim pravilima, trgovine i tako dalje. Ali vi ćete dovesti samo do situacije da će Kina da razvije svoje autohtone čipove, što i radi. Da, oni sada kasne i možda još 5 godina će im trebati da to urade. Ali u jednom trenutku će sustići... To će, i ne samo će sustići, i prestići će, jer oni sada se fokusiraju u potpunosti na to. I šta ćete onda imati od nečega gde ste vi imali zapravo jednu polugu i uticaja i snage i gde ste ostvarivali profit, jer su oni koristili vaš dizajn čipa i tako dalje. Vi dolazite u situaciju da neko ima svoj zaseban sistem koji ni po čemu ne zavisi od vas, a koji će možda biti bolji od vas. I te poluge uticaja koje ste možda imali, sada više ne postoje. To je, ja mislim, dugoročno jako pogrešno. Kratkoročno, da, vi nemate Huawei telefone u Americi, nemate one njihove bazne stanice koje ste svojim uticajem izbacili iz Evrope i iz Amerike. Srednjeročno ćete na kraju opet imati sve. Američki predsjednik je, dakle, pobedio na izborima i kako bih rekao, bio uspešan u svojoj kampanji, delom i zato što su iza njega stali, pored Maska, i neki drugi inovatori, lideri u IT industriji Amerike. Da li ti deluje, oni sigurno sada ne gledaju, rekao bih, sa odobravanjem na ovo što se dešava. Sigurno se pitaju da li je bilo pametno ući u ovakav, da kažem, showdown sa Kinom. Ma ja mislim da niko nije očekivao da će se ovo dogoditi, da će do ovoga doći. Svi su znali da će Trump da ima oštriji pristup prema Kini i tako dalje. Ali svi su nekako na umu imali onaj prvi njegov mandat, u okviru kog on ipak nije postupao ovako. On jeste tada bio i protiv Kine i protiv tih njihovih tehnoloških kompanija i tako dalje i pokušavao je da zaoštri, ali u nekim granicama, kako bih rekao, prihvatljivim i razumnim. Dakle, čak i kad se ne slažete s nekim potezom, ne deluje vam taj potez potpuno lišen bilo kakve logike i uma kao što je ovo.
Ovo niko nije očekivao. I vi sada kad pogledate, Trump je došao na vlast kada je došao na vlast, on je svoj kabinet ispunio milijarderima. Tamo nisu svi milijarderi, ali skoro svi. Dakle, to su ljudi na koje se on oslanja. I svi ti milijarderi, oni u njegovom kabinetu, a i oni van koji su ga podražavali, sada sve češće vidimo baš to što si rekao, da oni počinju čak i javno da izlaze sa upozorenjima, sa kritikama i tako dalje. Šta se dogodilo? Sve je puklo posle toga. Znači, berze, i američke berze, i svetske berze, sve berze su u crveno, sve su pale, akcije su pale, kada pada akcije, gubi se vrednost. Dolar je izgubio vrednost. Američke obveznice, američke države, znači prinosi rastu, to znači da padaju i to je, znači da rizik i tu raste. Dakle, vi imate to trojstvo, padaju akcije, padaju obveznice i, i pada dolar. I zaustavlja se trgovina, a inflacija će da raste. Nema pozitivnog aspekta tu. Jer ljudi vide da njihovi biznisi jako trpe. Čak i Elon Musk, koji je njegov najveći podržavalac, čak i on polako počinje da javno izlazi sa nekom vrstom ocena da bi trebalo biti drugačije. Postaje malo uzdržani. Ne verujem da među njima postoji sukob, ali... Kako ti, pa ne dole ni meni tako, ali kako ti izgleda reakcija zemalja koje su, da kažem, susedi Sjedinjenih država, dakle to su Kanada, Meksiko, prema njima tarife važi i dalje, ako se ne varam, i to se sigurno odražava sada i na rast inflacije u Americi, jer to su lanci vrednosti. Dakle, oni su imali, odnosno sporazum NAFTA, koji je, smatram, velikim dostignućem i sigurno je imao vrlo značajne efekte na ekonomiju tih zemalja. I kako bi one sada mogle da se pozicioniraju? Da li ti veruješ, meni je to onako delovalo malo možda i anegdotski, kada je komentarisano kako eto sad bi Kanada možda mogla da bude nova članica Evropske unije. Da. Ako Evropsku uniju ne shvatamo više tako geografski određenom. Ali kako tebi deluje sada njihovo pozicioniranje? Da, to je još jedna stvar. Trump se celim svetom posvađao praktično. Znači, i sa svojim najbližim tim susedima. Mislim da je malo drugačija pozicija Meksika i Kanade, prosto zato što je Kanada jedna uređena, potpuno razvijena zemlja, potpuno stabilna i tako dalje, dok s druge strane Meksiko ima, prvo nije ni blizu toliko razvijen, ima ogromne probleme sa narkokartelima, sa svojom organizacijom i sve to. Tako da mislim da Meksiko mnogo više prosto je izložen tome da ne može na taj način da se odupre Trumpu kao što može Kanada i videli smo čak da je odmah posle toga da je Meksiko ušao u neke pregovore vezano za to da dođu američki agenti, da li vojska ili ko već tamo na njihovu teritoriju, da kontrolišu granicu, prelazak migranata, narkotici i tako dalje. Dakle, malo su, ne bih rekao, možda je preoštro kažem da su malo deo svog suvereniteta odlučili da ustupe Americi, ajde, bilo bi prejako, ali prosto morali su da načine te ustupke koje je Trump tražio od njih, a on i dalje može da ih pritiska. Pa može da pritiska i Panamu, jer i to je jedna, znači sve te male, naravno, može da pritiska. Kanadu već ne može i vidimo, jel tako, da Kanada nije posustala pred tim njihovim zahtevima i vidimo jedno zbližavanje, neće sigurno postati deo Evropske unije, ali vidimo zbližavanje, ja mislim, i malo u izjavama, a možda će se to pretvoriti u nešto konkretnije, Evropske unije i Kanade, kao što vidimo mnogo više zbližavanje Evropske unije i Kine. Posle ovih carina, ako se setimo, Amerika je pre ovih carina uvela visoke carine Kini na električne automobile. Amerika je suštinski izdejstvovala da Evropska unija uradi to isto. I Evropska unija, vodeći se svojim tradicionalnim odnosima sa Amerikom poslednjih pola veka i više, vodeći se njenom ulogom, vodeći se njen partneri, da imaju ideološku saglasnost i tako dalje, je postupila na sličan način. Kao što je prihvatila i njihove ideje da se 5G izbaci kineski, tako je sada uvela carine. Međutim, posle ovih carina Trumpovih, vi sad imate pregovore Kine i Evropske unije, da se te carine na automobile izbrišu, da se zamene nekim drugim režimom kontrole cena, da se trgovina između Kine i Amerike ponovo uspostavi, između Kine i Evropske unije, ponovo uspostavi u većem obimu, da to bude na koristi jednih i drugih. Dakle, napušta se ta pozicija, američka pozicija u Evropi, i opet sada Evropa vidi Kinu kao nekoga koji ipak nije toliko loš kada se radi o ovim pitanjima trgovine. Da.
Sad bih negde hteo da, pošto već smo u nekom drugom delu našeg razgovora, malo da se fokusiramo na Srbiju, na našu stvarnost. Dosta smo razgovarali, dakle, o međunarodnim kretanjima. Dosta se spekuliše o tome da li je ova godina ekonomski neuspešnija za Srbiju. Ti naravno pažljivo pratiš ekonomsku situaciju u našoj zemlji. Koliko utiču carine, odnosno tarife, koliko utiču, dakle, ova poslednja kretanja koje smo prilike da vidimo u svetskoj ekonomiji. I na kraju možda nije loše da, čini mi se da se tu sad jedan mit stvara da trenutna politička, da kažem, nestabilnost u zemlji, odnosno duboka kriza koju živimo, takođe negativno utiče na našu ekonomiju. Kako ti gledaš na sve to? Da. Pa ja isto tako mislim da postoji dosta preterivanja kada se radi recimo o protestima. Ajde doćemo na to, a kada se radi o carinama, američke carine svakako će uticati, na nas će manje uticati direktno u direktnoj trgovini između Srbije i Amerike, mi negde oko 600 miliona, malo više evra izvozimo kod njih, što nije toliko mnogo, dakle to je nekih oko 2% izvoza Srbije. Ali mi izvozimo više od oko 2/3 našeg izvoza, možda malo manje, zapravo u Evropsku uniju. A Evropska unija u velikoj meri trguje sa Amerikom. I zbog toga kada tražnja za evropskim proizvodima u Americi padne, naročito za automobilima, automatski pada tražnja za onim komponentama za te automobile koje se prave u Srbiji. I to će ove godine, ukoliko se ovo vrlo brzo ne reši, sigurno uticati na to da se manje proizvodi u Srbiji, uticat će možda i na, ne daj Bože, ali ne bi uopšte bilo nerealno, i na smanjenje broja zaposlenih u tim nekim industrijama, ono što popularno zovemo komponentašima, dakle, ljudi koji proizvode, znači, kao Leoni, kao Draxl-Mayer, koji sada zatvara fabriku u Srbiji i odlazi. Johnson Controls je recimo isto najavio smanjenje broja radnika. Dakle, svi ti koji proizvode te neke stvari mogli bi da vide smanjenje svoje proizvodnje i to će uticati na naš izvoz i na sve ostalo. A kada se radi o protestima, ne može se poreći da svakako protesti kao bilo koje dešavanje koje remeti normalan, redovan prosto život u jednoj zemlji, utiče i na ekonomiju. I u najvećoj meri ne utiču pozitivno na ekonomiju. Ali je negativan efekat o kome se govori dramatično preuveličan, barem prema brojkama koje mi sada imamo. Dakle, to sad nisu moje ocene, ja ću sad da navedem par brojki. Nama je predsjednik rekao da u posljednje 4 meseca su protesti razorili našu ekonomiju. Ali da vam kažem, recimo, kada se radi o turizmu, koji se često ističe kao primer tog razaranja, vi kada pogledate, nama strani turisti dolaze u sve većem broju. Decembarski podaci, decembar 2024. dvocifren rast. Januar, rast. Februar, rast. Februar je posljednji mesec za koji imamo. Sva 3 meseca ovih protesta, 4 ranije nisu ni imali takav efekt kad su tek počeli, vi imate rast dolazaka stranih turista. To znači da stranci uopšte nisu uplašeni ovim protestima, da uopšte ne odlažu svoj dolazak u Srbiju, dolaze i ostavljaju novac ovde. S druge strane, istina je da nam pada, recimo, turizam, domaći turizam. Dakle, naši turisti, naši ljudi, kada idu u naše banje i planine, sada idu manje. I tu isto imate zabeleženo to. To je delom posledica toga što imamo svakako nestabilnost u našoj situaciji, pa ljudi malo štede, malo gledaju da vide šta će da se dogodi. A dobrim delom imate to što su ljudi uplašeni upravo tim izjavama koji stalno zastrašuju o nekoj katastrofi koja nam predstoji, zbog toga naravno neće trošiti novac. Kada imate penzionera kome predsjednik Vučić govori da je ekonomija razorena i da je sve uništeno, pa taj penzioner neće potrošiti novac na banju, nego će da sačeka. Tako da su upravo ta upozorenja bila ono što je doprinelo tome. Ali to nije toliko strašno. Jeste za turistički sektor u tom delu, ali ne zaboravite, to je novac koji je ostao u ovoj zemlji. Ti ljudi imaju novac, oni će ga potrošiti nešto drugo. Potrošit će ga u prodavnici ili će ga umesto sada potrošiti na letu u toj istoj banji gde će umesto 5 dana ostati 10 dana. Tako da to nije toliki problem. Mi imamo rast ovih prometa i u maloprodaji, ali mislim imamo rast naplate PDV-a, što vam takođe ne govori u prilog tome da je ekonomija u raspadu. Dakle, više se troši. Stručnjaci kažu, i to je tačno, da nije protesta možda
bi ljudi trošili još više ukoliko uzmemo u obzir koliko su zapravo podignute plate i penzije sad od ove godine, pa bi se moglo očekivati još više. Da, svakako postoji određena rezerva, to ništa nije na tom nekom nivou na kom bi mogli da govorimo da je ekonomija znatno ugrožena. Naročito ako znamo zašto se ovo radi. Ako mi verujemo u to da nama treba jedna uređena država bez korupcije, gde se poštuju zakoni, gde imamo vladavinu prava, gde se ugovori izvršavaju, gde sudovi rade svoj posao, u tom slučaju sve ovo što smo do sada videli kao ekonomski efekat, čak i ako je negativan, vredi. Jer zemlje koje nemaju tako visoku korupciju kao mi, gde imamo sudstvo koje radi svoj posao brzo, efikasno i nepristrasno, to su zemlje gde mnogo više dolaze i strane investicije i domaće investicije i gde postoji uslovi da čitava privreda napreduje. Ali sada vi imate mnoge koje u Srbiju neće da ulažu jer nemaju sigurnost svog kapitala. Naročito kad se radi recimo o domaćim investitorima, koji su znatno zapostavljeni u odnosu na strane. Ili ih privlačimo na pogrešan način, tim upornim obećanjem jeftine cene radne snage koja više na kraju krajeva i nije jeftina, niti je, rekao bih, čak i ima u dovoljnoj. Pa tako je to, tako je. I to je recimo posljedica kratkovidog razmišljanja u prehodnih 10-15 godina. Čak i više, ali ajde da govorimo o ovom periodu. Mi možemo kažemo da je, mada i tada je to bilo jako sporno, da je politika subvencija imala smisla onda kada je Srbija imala jako veliku nezaposlenost u onom domenu radne snage koja je neobrazovana. I to je bilo pre recimo 15 godina. Tada ste prosto morali da na neki način, mi smo sad izašli smo iz onog perioda 90-ih, pa smo onda imali globalnu finansijsku krizu i vi ste na kraju svega toga izašli kao jedna onako zemlja puna modrica i morali ste nekako da ljudima nađete posao. Iako i tada je to kritikovano, opravdano, može se reći, ajmo reći da je do pre 10 godina možda imalo smisla subvencionisati te ljude koji proizvode kablove, koji proizvode tekstil i tako dalje. Ali kad su nama plate porasle do ovog nivoa do kog su danas, bez obzira što smo mi imali inflaciju među vremenu, pa nama one ne vrede toliko u radnji kao što izgleda, ali poslodavac vam daje nominalno, daje vam toliko evra koliko vam je plata. Njemu se više ne isplati ovde da radi, ni sa subvencijama mu se više ne isplati. On odlazi, postoje druge zemlje gde je jeftinije i oni odlaze. A šta mi nismo uradili, što je vrlo važno? Mi nismo, znajući da će ovo doći, dakle ovo nije nešto, sve zemlje prolaze kroz ovaj proces, mi smo znali da ćemo doći do situaciju da ćemo imati relativno visoku zaposlenost, relativno visoke nominalne plate i da će nam ovi investitori odlaziti. Mi smo znali da će da ode Draxl-Mayer jednog dana, da će da ode Geox. To se najzad najavljuje, spekuliše se godinama u nas. Tada, pre 10 godina, kad smo ovo uveli, tad je trebalo razmišljamo šta ćemo 2025. i 2030. godine i da razvijamo sledeći stepenik u našem razvoju. A to je onaj stepenik gde vi se od onih što šiju i razvlače kablove pretvorite u tu neku zemlju koja proizvodi proizvode sa većom dodatnom vrednošću, gde imate mnogo više vaših inženjera koji rade, mnogo više vaših nekih naučnika, hemičara, tehničara, nisu sve sa visokim obrazovanjem, ali tehničara koji obavljaju neke složenije zadatke, gde umesto da napravite samo onu preslaku za sedišta, vi pravite celo sedište i onu sklopku, gde se kod vas proizvodi i motor za automobil, a ne samo da se sklapa gotov. Međutim, mi to nismo uradili. Mi smo zapostavljali obrazovanje, zapostavljali smo taj aspekt budući tržišta rada, dozvojili smo da nam svi pametni, kvalifikovani ljudi odlaze na zapad, nismo im omogućili uslove koji bi njih zadržali, dakle, nismo im omogućili da imaju dovoljno mesta u vrtiću za svoju decu i da znaju da će ga dobiti zbog toga što tu žive, a ne da će im biti oduzeto zato što nisu u političkoj partiji, nismo im omogućili jeftine stanove u kojima bi mogli da žive, omogućili smo ih bezbednjacima. Dakle, 10 godina govorimo o tome da treba da se i naučnicima, profesorima, inženjerima, lekarima, da se njima to omogući, nije im omogućeno. Dozvolili smo da nam odu lekari, medicinske sestre, varioci, inženjeri, svi su, i ko nam je ostao u zemlji, oni koji nisu mogli da odu nigde. Dakle, poenta je da je uticaj taksi, tarifa, carina preuveličan, da nam je potrebno jedno ozbiljno promišljenje koje je očigledno zakasnilo, ali nemamo kud, moramo da promislimo kako ćemo prilagoditi našu ekonomiju najzad onome što predstoji. I startna pozicija nam i nije baš
tako dobra, ako sam te dobro razumeo. I da u ovom nekom novom preslaganju, da tako kažem, snaga u međunarodnim odnosima, neće biti nimalo jednostavno zapravo utvrditi strateško opredeljenje načelno ostaje Evropska unija, ali sada sa promjenama koje se dešavaju u Americi i sa promjenama koje se dešavaju u odnosu Amerike i Evrope, da kažem, neće više biti tako lako ni odrediti gde je taj politički zapad, a gde je politički istok. I mislim da je to jedna lekcija za donosioce odluka kada budu dalje razmatrali kojim pravcem Srbija treba da krene. Aleksandar, ja ti se zahvaljujem na gostovanju. Drago mi je da smo mogli da osvetlimo neke od aspekata ove zaista na kraju krajeva i zanimljive, ako ne i duboko uznemirujuće politike koja se vodi i da pokušamo da razumemo zapravo šta nam predstoji i Srbiji kao najzad jednoj maloj zemlji koja traži neko svoje mesto. Hvala ti još jednom i do sljedećeg gledanja, odnosno slušanja. Tebi.